Pozdrav svima ljudi, Pro Gamer s vama ljudi, danas igramo Minecraft, pa hajde počnemo. Ja sam već krenuo da igram pa sam odlučio da snimam pa da krenem. Da, ovo drvo uzmemo. Uzeo sam bonus chest pa možete mislite da sam cheater. Ne znam, tek će možda biti 5 minuta samo da napravim kuću i tu. Koliko je ovo drvo. Da uzmemo. Ovo je, ja mislim, ne, misliš. Ajde uzmemo još ovo drvo. Mislim da kuća neće biti onako baš velika. Ljudi, snimat ću Herobrine mod preživljavanje pa vidjet ću. Sam da uzmem ovo. Tu sam ovo crno. Ljudi, ne znam da ću laga, da li programa, ne znam. Treba ćemo ući za krevet. Ovo je verzijan 7.2. Tako da znate. Gdje su ovo? Umri. Tako. Šta bi još trebalo uzeti? Ništa. Pa ima prvo neku kuću. Da vidimo. Eto ono što je kuća. Da meni imate prilike. Ova igra snimat ću sam. Ne znam sve će biti. Onda imamo tako. Ovako, ovako. Pa napravimo kuću. Gdje bi imali dovoljno prostora? Ajde idemo tamo. Koliko ovca su trebali, jedva sam ih našao. Ne baš je. Stani. Ovdje ću napraviti, tu baš dobro. Ostavite komentar koju igricu da snimam i tako. Ja uzet ću malo zemlje, kao na vodi napravim kuću. Ovo je tekstura, kako da znate, ne znam, ajde neće biti dovoljno, ajde. Ajde još malo. Ajde, koliko se napravimo. Snimali su 3 minuta. Nisam baš pro Minecraftu. Tako da. Znam nešto malo Minecraft kako se pravi stvari i tako. Vidjet ću da napravim server. Koliko ja mislim napravim. Ovo je to što sam mi trebalo. Da imam da pišem.
Snimat ću još 2-3 minute pa da mogu što prije izbacim klip. Biće još epizoda Minecrafta. Ko šta je zalagovalo? Uj, oko kajan sveća. Ono, neće biti velika kuća, bar gdje ću odrujen, ako mi to ne treba. Ono, kuća će mi biti ružno. Ajde, kako ću mi srediti. Ajde, nekaj. Onda ga gradimo. Kao biti ulazno. Pa mislim da ću imati, inaču. Da. Drveta. Sve ovako da završim i to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se na nekoj drugoj epizodi. Ćao!